Poštovani mediji, ova sednica koja je danas nastavila sa radom u raspravi u pojedinostima dokazuje da se strategija vladajuće većine za obesmišljavanje rada parlamenta nastavlja. Dakle, Srpska napredna stranka je sa svojim koalicijnim partnerima i danas podnela više od 380 potpuno besmislenih amandmana na predlog zakona koji predlaže vlada Republike Srbije. Isto to su uradili i na prošloj sednici kada su teme bile zakoni iz policije, kao i u decembru mesecu kada su prvi put to uradili na zakon o budžetu. Dakle, oni žele da građani Srbije koji su ih glasali da budu u ovom parlamentu njihovi zastupnici ne mogu da čuju ni jednu jedinu reč o zakonu o budžetu, o zakonima iz oblasti policije, o zakonima iz oblasti obrazovanja. Oni podnose amandmane na zakone koje predlaže vlada Republike Srbije. Amandmani su svi isti. I kada sam ja danas želeo da pozovem kolege poslanike iz vladajućih stranaka da odustanu od tih besmislenih amandmana, već da ozbiljno raspravljamo o zakonima iz oblasti obrazovanja, zakon o udžbenicima koji je sledeći na dnevnom redu, da ne troše vreme na čitanje literalnih sastava. Ja sam zato dobio jednu opomenu, pa sam dobio još jednu i oduzeta mi je reč. Jer kako predsedavajući kaže, ja sam uvredio kolege poslanike i dostojanstvo Skupštine Republike Srbije time što sam rekao da oni čitaju literalne sastave. Podsjetiću vas da samo prošle nedelje je poslanik, šef poslaničke grupe Srpske napredne stranke Aleksandar Martinović jednog poslanika nazivao kretenom, idiotom i to apostrofirao nekoliko puta, direktno u lice. Nije dobio ni upozorenje, ni opomenu. Da ne govorimo o poslanicima koji su na prošloj sednici pozivali predsedavajućeg da svim onima koji su na beogradskim izborima osvojili manje od Srpske napredne stranke se oduzme reč. Dakle, oni žele da se ukine ustav i pravo na slobodu govora. A ja ću vam pokazati kakvi su ti amandmani koje oni danas podnose. Ja sam doneo i dostavit ću to medijima, tri amandmana. Jedan amandman je podneo Vladimir Orlić, drugi Veroljub Arsić, treći Marko Atlagić i svi su isti. Pročitat ću vam kako glasi jedan član. Dakle, u prvom članu, amandman broj 1, podnosi ga Vladimir Orlić. Noksom se afirmiše sveukupni razvoj Srbije. Zatim amandman u prvom članu Veroljuba Arsića. Noksom se afirmiše sveukupni razvoj Republike Srbije sa posebnim osvrtom na razvoj poslovne klime. Zatim, amandman profesora Marka Atlagića, takođe član 1. Noksom se afirmiše sveukupni razvoj Srbije sa posebnim osvrtom na razvoj sistema obrazovanja. I svi njihovi sledeći amandmani su potpuno isti. E, pored ovog amandmana, njima neko napiše i sastav koji treba da pročitaju ovde u parlamentu kako bi hvalili vlast, kako bi potrošili vreme da predstavnici opozicije, a i neki možda drugi poslanici iz vlasti kojih ima i koji bi ozbiljno diskutovali o ovim temama, mogu da kažu nešto o ovim važnim zakonima. Pa na ovaj način se urušava i institucija, i demokratija i ponižavaju se građani Republike Srbije. Ne duguju oni odgovor na ovo ni meni, ni Narodnoj stranci, ni bilo kojoj drugoj stranci koja sedi u parlamentu. Duguju odgovor građanima Republike Srbije. Ovo je poruka njima na koji način oni vide demokratiju, na koji način vide kako treba da funkcioniše parlament i kako treba da se zastupaju interesi građana Srbije. Ako o obrazovanju ne treba da razgovaramo, koje predstavlja temelj društva jedne države, onda ne treba da nas čudi što danas našu decu pripremamo da budu jeftina radna snaga i pletači kablova u svojoj zemlji. Dakle, postoji mnogo problema o kojima oni ne žele da se ovde razgovara i ne žele da prikriju istinu, ne žele da se čuje, zapravo istina, već žele da i dalje plasiraju laži. Ja, to što sam danas kažnjen i što sam isključen, što mi je oduzeta reč, zapravo to nije poruka meni, poruka je građanima Srbije. Ja njih pozivam da ovih 40% za koliko će mi umanjiti platu, da sa tim sredstvima finansiraju rad Komisije za utvrđivanje plagiranih doktorata u Republici Srbiji. Izvolite.
Da. Pa kao i mnogo puta do sada, oni ne govore istinu, zamenjuju teze i žele da brojnošću u parlamentu istinu zamene lažima. Dakle, nije istina da je opozicija podnela isti broj amandmana koliko je podnela vlast. To je jedno. Drugo, poslanička grupa Socijaldemokratske stranke i Narodne stranke je podnela po ovom zakonu 31 amandman. Svi ti amandmani su smisleni, svi ti amandmani imaju svoj cilj da poprave ovaj zakon. Ovaj zakon je usaglašavanje propisa sa evropskom regulativom i on je mogao i da bude dobar. I mi smo podneli ozbiljne amandmane. Za razliku od njih, a ja sam vam pročitao njihove amandmane, koji su potpuno isti jedan za drugim. Oni amandmane podnose da bi dobili vreme za raspravu i da bi oduzeli vreme opoziciji i da bi praktično onemogućili da se raspravlja o drugim važnim zakonima koji su na dnevnom redu, kao što je zakon o udžbenicima koji sledi posle ove prve tačke dnevnog reda. Dakle, pored toga što oni pred svaku sednicu Skupštine objedinjavaju rasprave po tačkama različitih zakona koji vrlo često nemaju nikakve veze jedan sa drugim, otišli su korak dalje da idu sada i sa besmislenim amandmanima, da bi Skupština zapravo bila samo jedan protočni bojler koji bi služio tu da bude u službi Vlade Republike Srbije, da sve ono što oni pošalju, da se to prosleđuje, izglasava vrlo često po hitnoj proceduri, zaboravljajući samo jednu stvar. Svaki taj zakon direktno utiče na život svakog građanina Republike Srbije svakog dana. Pa apsolutno da. Ja smatram da kodeks o ponašanju poslanika treba da postoji. Ako je uvreda to što sam ja danas rekao, da kolege poslanici iz vlasti čitaju literalne sastave nekoliko sednica unazad, onda ajdemo da napravimo kodeks, neka to bude najveća uvreda u ovom parlamentu. Ali nemojte da zaboravite da oni vrlo često imaju dozvolu predsedavajuće, kad kažem oni, misli na vladajuće stranke, da govore sve najgore od ličnih uvreda, preko političkih uvreda, preko vređanja dostojanstva doma, urušavanja ove institucije i da ne budu zato ni opomenuti. Različiti su aršini koje imaju predsedavajući Skupštine prema poslanicima vlasti i poslanicima opozicije. Ja razumem da su oni iz iste političke partije, ali zapravo treba da postoji barem granica i barem okvir. Ja jesam za to da se uvede kodeks ponašanja, da Skupština zaista bude najviše zakonodavno telo, da bude jedan dom u kome se, gde će građani videti jedan ozbiljan rad, a ne da bude neki cirkus, neki reality show gde građani treba da čekaju ko će kog od poslanika da uvredi, ko će da bude kažnjen ili ne. Zapravo to je urušavanje institucije Srbije i saglasan sam sa tim predlogom apsolutno. Pa nemamo kodeks zato što oni koji su na vlasti i koji predlažu zakon neće da ga predlože. Mi svake skupštine, pred početak svake sednice Skupštine, mi predlažemo na desetine i stotine zakonskih predloga, predloga za izmene zakona, za anketne odbore, ništa od toga ne dođe na dnevni red. Pa tako i ovaj kodeks je tema koju treba zapravo oni koji imaju većinu da stave na dnevni red. Ne stavljaju ga zato što im ne odgovara. Ako bi usvojili kodeks o ponašanju narodnih poslanika, onda bi bili onemogućeni da vređaju poslanike opozicije, da vređaju građane Republike Srbije, kao što su to radili u prethodnom periodu. Još neko pitanje možda? Zahvaljujem.